Dobrodošli na kanal Bakinje Vanglice. Danas vam spremam mađarski gulaš. Mađarski gulaš je u stvari vrlo jednostavno jelo. Lako je za pripremu, jedino mu treba malo više vremena da bi meso bilo mekano. Uključit ćemo odmah šporet. I stavila sam naravno negde oko 40 ml ulja. Sečem tri velike glavice luka. Luk sečite na listiće. Odmah ću prvu turu da ubacim. Pošto mi se ulje već zagrejalo. I sečem još preostale dve glavice. Na 500 grama mesa, junećeg, otprilike vam treba nekih 300 grama crnog luka. Jer sad ako stavite luka malo više, ništa nećete loše da uradite, čak šta više, uz više luka, jelo je mnogo ukusnije. Luk mi se fino krčka. I sada ću da isečem tri čena belog luka. Takođe, beli luk ne morate nešto preterano sitno, naravno na kockice, ali s obzirom da se gulaš kuva jako dugo, on će bukvalno da se stopi sa ostalim sastojcima. Stavili smo beli luk, ubacujem sada junetinu. Imam 500 grama junećeg mesa, koje ću takođe lepo da izmesam, ne previše, ali dovoljno da meso promeni boju. Dodajem zatim kašičicu bibera, kašičicu soli, kašičicu suvog začina, dodajem dve kašičice mlevene slatke paprike i dodajem jedan specijalni začin koji mi je stigao direktno iz Budimpešte da bude pravo autentično mađarsko jelo. Moja draga drugarica Ana je to donela, ali njega smem da stavim jako malo, pošto je nenormalno ljut. Tako da vodite računa o ljutini. Ako nemate naravno ovaj začin, stavite malo tucane ljute paprike i dobit ćete otprilike isti efekat. Meso je lepo promenilo boju. Sad ćemo da nalijemo vode toliko da pokrije meso i luk i ostavit ćemo ovaj gulaš na lagano da se krčka nekih 2 do 2,5 sata. Mađarski gulaš je gotov. Miriše, ne znam šta da vam kažem, 6 jezika govorim. Ne samo mađarski. Mami me, znači, ne mogu da dočekam da ga sipam. A verujem i ovaj moj kamerman iza. E, a dok ja sipam ovaj gulaš preko makarona, vi se subscribe-ujte na kanal Bakine Vanglice i naravno pritisnite zvonce da ne biste propustili sledeću epizodu. A ja ću da probam ovo čudo. Junetina je mekana, lepo se raspada. Ukus onako rezi fino, baš kako treba, da nije previše ljuto, da može da se jede i da uživate. Pa probajte, mađarski gulaš.